Da li je ovaj treći metak o kome vi sve vreme pričate i pišete i knjigu o svemu tome, da li je ovaj treći metak stigao do 2026. godine? Ovo pritam zato što nam se ponavljaju ciklično neverovatne stvari. 2026. se nije dešavalo da imamo ovo sada što se dešava na ulicama, da imamo zapaljene automobile, da imamo... Da li je ovaj treći metak najavljuje nešto što niko ne bi želeo da se ponovi? Pa taj treći metak koji ste sad prikazali, odnosno knjiga, jeste dokument o događaju 12. martu. Međutim, svedočanstvo, jednu istinu 12. martu, mi smo dozvolili da učesnici tadašnji dovedu u vezu sa teorijom zavere, pa se tako i ova emisija zove. Zato vam hvala što ste me pozvali ovde. Ali da li je taj treći metak kao taj simbol nečega što nije istraženo, putuje i preti i opasnosti za sve? Mislim da jeste. I da on i dalje putuje i dobro ste to rekli, on će tako putovati dok se ne suočimo pre svega sa 12. martom. Jer mislim, ne samo zbog ličnog mog stradanja 12. marta, nego zbog svega onog što se iza tog 12. marta krilo i skrilo tom presudom koja je doneta, dok taj Gordijev čvor ne budemo raspetlali i s njim se ne budemo suočili, taj metak će da putuje i taj metak će da nosi sa sobom mnogo velike žrtve i mi ćemo zbog njega stradati i patiti. Ja sam puno čitao o ovome čemu sada vi govorite.